Pozdrav za cenjenog doktora i veliku ljudinu Miroljuba Petrovića iz BiH. Želim nešto da podelim sa doktorom i sa tobom, Saša. Naime, ja radim u policiji i nisam znao šta znači rad u sistemu dok nisam ušao u sistem, pa sad pokušavam sistem iskoristiti u svoju korist. U smenama, kada nema toliko posla, čitam knjige koje Miroljub preporučuje. Gledam predavanja o moralu, između ostalog i ova vaša, jer radim u jednom manjem gradiću. U budućnosti, ako Bog da, imam želju da sebi kupim zemlju izvan grada, to jest na selu, i da se bavim uzgojem hrane. Pa, ako može, doktor da mi da par savjeta vezanih za moj slučaj. Hvala. Najbolje da kupiš zemlju gde ima neki pametan čovjek. Znači, da se raspitaš, koliko mi je poznato, najbolji stručnjak za organsku poljoprivredu i za te pametne stvari oko zemlje je Aleksandar Bulović. Može, ja ne znam da li Gradiška ili tako nešto u Republici Srpskoj, znači Aleksandar Bulović, on je napisao jednu jako dobru knjigu, Poljoprivreda bez pesticida. Znači, ja mislim da njega možeš nađeš na Facebooku, može da se stupi u kontakt sa njim. Ako ne možeš da ga nađeš, javi mi se na moj mail, ima tamo na mom sajtu miroljubpetrović.com, pa ću ti ja dati njegov mail da ga kontaktiraš, da vidiš gde on živi, u kom selu, i onda da kupiš neko imanje blizu njega. Znači, puno znači kad si blizu nekog pametnog čoveka. To mnogo znači. Lepa priroda i sve ovo, to je sve lepo, ali bogatstvo su ljudi. I onda kad si blizu njega, od njega možeš da skidaš fazone, od njega možeš puno pametnih stvari da naučiš. Tako da, to bih ja preporučio da uradiš. Kad budeš bio u mogućnosti da imaš budžet i da napustiš državnu firmu i da radiš, da budeš sa svoj gazdama.